prisutni negde u tim situacijama. Tako da, hajmo da krenemo. It's gonna be a long ride. Yep. Domaćinima i o svim tim likovima koji su tu. Kao dobar domaćin, pre svega treba da dočekate svoje goste, tako što ćete im pre svega otvoriti vrata, reći dobar dan. Ko još ovako priča, nemam pojma. A ne da zaglaviš na 100. partiji Overwatcha i ne otvaraš vrata. Da, rekao sam Overwatch. Nema Fortnite na ovom kanalu, ovde se igra Overwatch, ovde se poštuje ta kultura. Mina! Ajde otvori vrata! Ne mogu, to su tvoji gosti, ti otvori. Lepo se razgovorite. Ne mogu sad u partiji, nikad ovako nisam igrao, ovaj lik je nenormalan. A šta misliš, ko te pobeđuje? Nemaš pojma. Okej, ruki gore, ako vam se nekad desilo da vas roditelji povedu u goste, kod ljudi koje bukvalno nikad niste videli u životu. Ili da vas stave u sobu s njihovom decom, koju takođe nikad niste videli u životu. Ena, došli su nam gosti i doveli su svoj igra. Lepo si. Isto izgleda. Evo vidite, drage moje sinoći, oni se deru na mene, evo im gazde, koji hrane, i oni se deru na mene, hrani koja te ujede. Šta si kerovi služe da ih napadne ljude, to nije u redu, nije u redu. Eto vi hranite kerove da napadne ljude, sad će vam kerovi napadne ljude. Nešto to liči. Uaa! Kažem, nemojte se stidite da upoznate. Tako da iz mog iskustva imate nove ljude. Čuješ, Milane? O tebi pričam. Yeah, look at this guy. Šta vi podrazumijete osjećaju kao kod kuće? Pošto meni to lično znači da se mogu eto slobodno malo opustiti, da umevate kad kažete svojim gostima da se eto, da mogu da sednu bez toga da pitaju da li smeju da sednu, da li mogu da dišu moj kisonik, da ili ne. Ili ako su gladni ili žedni, tu sam eto, malo ću ih poslužiti, da su jednostavno malo opušteniji. Pitam, pošto vidio sam neke likove koji misle da to znači da mogu slobodno da mi unište ceo stan. Pošto očigledno tako i kod kuće. Okej, pazi samo s tom loptom, ne, pazi na vitrinu! Ne, pazi na Klunija! Ne, pazi na moj silver play button! Nema golden play button! I da, kad sam već kod to nekog bahaćenja, ja vas molim da ne budete likovi koji misle da su domaćini sluge i da ste vi vrhunski kraljevi, poglavice, sultani i šta radim sa rukama, ne znam, ne mogu da stanem, help me mom. Evo ga, izvoli. Šta je ovo, nema senfa. Nema senfa. Pa dobro, ja ne jedem sandvič bez senfa. Iskinem ti ketchup, mislim, nije problem. Ne, ajde idi u prodavnicu, kupi mi senf. Ali nedelja je, mislim, ništa ne radi. Ja, pa imaš na bulevaru, znaš koliko prodavnica. Ajde idi kupi senf. Irina, jel sigurno nećeš samo da ti skinem ketchup i... Rekla sam da ne jedem sandvič bez senfa. Hvala što gleda, da se usklaja. To su moji sandviče. Naglašujem Epic Meal Time Serbian Vidi Edition. lokutjes. Poješćem bomo. Da se vratimo malo na... Ne morate imati baš švedski sto da uslužite svoje goste, ali ako imate, zovite me. Ali isto tako, nemojte biti baš likovi koji žderu ko pera ždera iz Popaja dok vas gost gleda. To malo nije kulturno da gost gladuje dok vi hasate. I sada ćemo da rekreiramo scenu iz Mr. Beana.
naše likove domaćine. Ok, ne znam za vas, ali meni je malo čudno, to jest neprijatno, kad god mi u goste dođe lik koji ne zna kad treba da ide kući. To jest, ostane jako dugo i malo mi je neprijatno da mu sad kažem mogu bi da ideš kući. Mogu bi da ideš uveče. Mogu bi da ideš uveče. Tako da molim vas, nemojte biti likovi koji nemaju orijentaciju u vremenu, ispoštujte kućni red, pogotovo ako jako kasno. Pa ne znam, idite kad je ponoć ili jedan ujutro. Spider-Man. Oj! Već je 11:30, malo je kasno, spavaju, tako da... Pa okej. Ne znam, kad imaš ali... Odmor. Dobro, ali... igraš kod mene s Spider-Manom već jedno 7 sati, tako da... Ne znam, kad misliš da je okej da ideš kući, mislim, ne želim da te teram, ali... Da. Okej, tako sam utisak da dolaziš kod mene samo to što hoćeš da igraš novom Spider-Manom. Milane, to nije istina, drugari smo toliko godina. Dobro, ako smo drugari toliko godina i očigledno se družimo toliko... Tu ciga, to. Kako se ja prezivam? Koje je moje prezime? Jarić. Jarić? Džigić. Ti misliš da je moje ime Milan Džigić? O, Džig, evo moj drug, pa da, Džigić. Izađi iz mog stana. Ubijaju te, brate. Nije baš teo da ide kući, pogotovo kad sam išao kod svog drugara Filipa, koji mi je bio... Tu si ga! Ok, priznajem da sam ja isto bio taj lik koji nije jedini drugar. Pošto smo Filip i ja stalno igrali igru Metal Slug na PlayStation 5-u i uvijek nas se smorilo kad god su roditelji došli i rekli da je vreme da se ide kući. Ali, Filip i ja smo imali genijalnu ideju kako da ja, ostanem duže kod njega. Deco, idemo kući! A ne, taman su se lepo zaigrali. A šta kažeš? Da se jednostavno pravimo da spavamo i onda će tvoji da te puste da ostaneš. I onda ćemo igrati igrice cijelu noć. To! Kako se ova priča završila? Da li je Milan uspio da prespava kod Filipa? Da li moj drug Filip sad trenutno gleda ovaj video i kaže wow Milane, kako su godine proletele? Nastavak ove priče možete pročitati u knjizi Nemoj biti taj L1K. Neću baš sve da vam spojlujem, pošto ovdje se nalazi kompletno poglavlje Nemoj biti taj lik u gostima i ovdje smo izabrali samo neke scene iz knjige da vam predstavimo ovako u okviru skeča. Ovdje također ima poglavlje Nemoj biti taj lik u prodavnici, u društvu, u ljubavnim vezama, šta bih ja znao o tome. Tako da imate u Vulkan prodavnicama knjigu koju sam pisao 10